Veslači Begija 1883 uspešnu sezonu su završili takmičenjem na državnom prvenstvu u Beogradu na Adi Ciganli. Miloš Lavirac nam je prvak države u skifu za pionire. On potvrdio tu dominaciju koju je cele godine imao. Sneža Jakovljević nas je prijatno iznenadila, osvojila drugo mesto u skifu za juniorke, pobedila dve reprezentativke, podizala je cele sezone je napredovala, trudila se i eto, kažem, kad je bilo najvažnije, osvojila je to najvredniju medalju. I pored koronavirusa, bilo je dosta takmičenja ove sezone, bliži se kraj veslačke sezone, pa evo da napravimo neki mali rezime i šta je ono što je još ostalo do samo kraja ove letnje sezone. Tako je, kraj sezone, imamo još jedno takmičenje 31. oktobra u Novom Sadu, regata daljinska koja je onako više revijalnog karaktera, nema neki takmičarski značaj, to je više onako druženje, eto da bez nekog rezultatskog pritiska da završimo sezonu u Novom Sadu. Sezona je bila čudna, korona i sve, jel da? Potpuno je poremećen kalendar takmičenja, krenuli smo tek od juna, prvo takmičenje, a već sad u oktobru završavamo. Ono što je nam obeležilo je da eto ti uspesi sad na državnom prvenstvu i Miloš i Sneža koja sam pomenuo, još je tu bilo medalja, Nemanja Lekić je bio prvi u skifu za veterane i još smo imali dve medalje kod seniorki. Saška Knežević je bila treća u skifu za seniorke i Sneža i Saška su veseli dubl za seniorke, isto bile treće, tako da bilo je zaista medalje. Imali smo još praktično svi koji su veseli su izvesali dobro. Ognjen Kosti nam je za pola metra, za 0,3 sekunde, njemu je izmakla medalja bronzana u skifu za pionire i kadetski dubl koji je ukupno imao peto vreme, ali nije imao sreće u žrebu. Nisu se plasirali u finale, ali eto, izvesali su i oni dobru trku. Pa mogu reći da sam vrlo zadovoljan, pogotovo evo čuli ste ovo posljednje državno prvenstvo koje je stvarno prošlo onako u najboljem mogućem scenariju i stvarno svaka čast deci na trudu i zalaganju. Pa što se tiče nekog narednog perioda, nama predstoji sad jedna kraća pauza, da oni svi malo odmore, naravno taj zasluženi odmor, i onda nakon toga kreće taj neki zimski trening, zimske pripreme, ulazimo unutra, to su neke bazične pripreme, kasnije neke specifične za sam sport veslanje, a nakon toga tamo negde marta, aprila, čim uslove dozvole, mi izlazimo na vodu i spremamo se za sledeću sezonu. Takmičari iz kluba više su nego zadovoljni rezultatima tokom sezone. Zadovoljni smo ovom sezonom, prvo na prvom takmičenju sam bio u dublu sa Urošem, bili smo drugi, onda sledeće takmičenje na kom sam uzeo medalju je bilo u četvercu u kombinaciji sa Milošem i još neka dva drugara iz drugih klubova, tu smo bili drugi i uzeo sam još medalju isto na Paliću u bronzanu u skifu. Zadovoljni smo trkom, uglavnom svaka trka je bila sve bolja i bolja, a na državnom smo bili najviše zadovoljni. Da. Što se tiče tebe, evo, tvoji neki komentari vašeg učešća na svim takmičenjima ove sezone? Pa ništa, ja sam nov u ovom klubu, tek treniram nekih 4-5 meseca i sa svojim rezultatima sam zadovoljan. Vrlo sam zadovoljan ovaj sezonom, sezona ona je počela takmičenje koje se zvala Trofej Beograda i na tom takmičenju sam bio prvi, posle toga je bio drugi kup Srbije. Pa iskreno, stvarno sam zadovoljna, nisam očekivala da ću biti baš druga, iskreno trudila sam se stvarno i dala sam svoj maksimum i ovo je bilo veliko iznenađenje kao i za mene, tako i za sve ostale i iskreno zadovoljna sam jako. Zrenjaninskim veslačima uskoro sledi rad u sali i to na ergometrima, a već od marta ponovo će izaći na vodu.